Park Plato koji se renovira ispred Doma kulture će takođe biti modern, to će biti fontana koja do sada nije bilo u Koceljevi, bit će posebna igrališta za decu koja su opremljena mobilijarom koji je za decu različitog uzrasta. Tu smo opredelili 16 miliona dinara, opštinska uprava će 18 miliona dinara donirati, ne donirati nego opredeliti i suština zapravo već je opredeljeno. Suština je u tome da mi radimo zajedno, da mi čujemo šta je to što su potrebe Koceljeve, da pomognemo koliko može finansijski, ali sa druge strane, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je na prvom mestu roditeljska kuća gradovima i opštinama u Srbiji. Šta znači roditeljska kuća? Imate ideju, imate potrebu, obratite se da zajedno sprovedemo to do kraja. Mi nismo ministarstvo koje ima velike budžete za finansiranje različitih projekata širom Srbije, ali smo baš ta roditeljska kuća koja može da vas poveže sa institucijama koje će vam pomoći da svoje projekte privedete kraju. I ja sam i ovoga puta apelujem na predsednike opština i gradonačelnike da pojačaju, intenziviraju saradnju sa našim ministarstvom, jer svakako, to će vam reći ovde ljudi u Koceljevi, ima mnogo republičkih institucija koje i te kako mogu da pomognu posebno malim lokalnim samoupravama, a suština je u nedostatku komunikacije. I tome služi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i u saradnji sa Poreskom upravom, u saradnji sa Ministarstvom finansija, sa Ministarstvom privrede. Znači ima stvari gde možemo da pomognemo i to ljudi ovde iz opštinske uprave iz Koceljeve i te kako koriste. Suština je u jednom, da unapredimo uslove života u našim sredinama i za građane i za privredu. I imamo jedan slogan u ministarstvu, kažemo uprava po meri svih nas, a ovde u Koceljevi baš to možemo reći, da je lokalna samouprava baš po meri meštana Koceljeve. Mi se danas nalazimo ispred pijace u Koceljevi, gde će biti jedan zaista izuzetno modern projekat i on ne samo da će imati pokriven zeleni deo pijace, gde će biti izloženo na sasvim modernim i funkcionalnim tezgama voće i povrće, nego će tu biti i onaj drugi deo koji je tržnica i koji ima izuzetno moderno i projektovano je, kasnije će tako biti izgrađeni projekti sa svim, sa svom potrebnom modernom tehnologijom poput videonadzora i drugih smart sistema, zbog čega smo išli toliko u detalje. I naravno, jedna solarna elektrana koja će se nalaziti na gornjem spratu ove pijace, o svemu tome naravno govorit će i ljudi iz opštinske uprave. Toliko smo išli u detalje jer 2019. godine kada je aplicirano za ovaj projekat, govorili smo negde oko 50 i nešto miliona je bila prva cifra. Ali krećući i razgovarajući o potrebama Koceljeve, imajući u vidu i ovaj sajam zimnice koji se danas ovde dešava, juče i danas, koji zaista ne neophodno da ovde bude moderna pijaca i da ona podstakne i neke nove usluge i neke nove poslove, neke nove privatnike ovde u ovom kraju. I zbog toga smo sada stigli na cifri od 150 miliona dinara. Nismo stigli, nego smo je dogovorili, ali hoću da kažem sa onih 53 pre dve godine, jasno nam je da je to sada projekat oko 150 miliona dinara i mi ćemo do kraja godine sve to kompletirati sa potpunom dokumentacijom, ući u procese javnih nabavki, sve ono što treba. Ono što je vrlo važno, opštinska uprava je bila vrlo detaljna i posvećena oko pripreme dokumentacije i zajedno sa nama u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave ja očekujem da mi u narednih nekoliko meseci već, pa trebalo bi do kraja godine da se uđe u radove i da teško je davati obećanja jer je u saradnji sa Evropskom investicionom bankom koja finansira u najvećem, odakle su sredstva za ovih 150 miliona dinara, traže izuzetno detaljnu dokumentaciju i tu ne može da se provuče ništa što nije do detalja precizirano. Zbog toga nam treba malo više vremena. Ali ovde se nalazi dakle projekat i ljudi detaljno mogu da se upoznaju sa tim da vide koliko smo bili ozbiljni i posvećeni u planiranju ovog projekta.
Svesni smo da vakcinacija mora da bude mnogo bolja. U ovom trenutku je to oko 41% u Koceljevi i to je negde procenat koji i Srbija drži. Ono što jeste pohvalno za Koceljevu, pre svega za starije stanovništvo, preko 65 godina ima 70% vakcinisanih. To je nešto što je izuzetno pohvalno. Ja sam svesna i da je ovo letnje vreme kada su ljudi uglavnom napolju i nisu zatvoreni, nisu mnogo razmišljali o vakcinaciji, ali svakog dana insistiramo na tome da svaki dan koji niste iskoristili za vakcinaciju, pomogli ste koroni da duže traje, da budemo duže izolovani, da duže vodimo život na način koji nikome od nas ne treba.